দাই মে মালা ময়া, মালা ময়া, মালা ময়া, সাপ্রো জোরা এলি জোরা, ওপা এলি জোরা, এলি জোরা, সাপ্রো জোরা এলি জোরা, ওয়ে হা। Ljudi, ja sam Lajko. Sada smo na Moravi. Valjda neću dobiti copyright od ove muzike. Znači, ja sam ovde sad... Dobro, burazirom, nemo to da radiš, evo te. Znači, evo, gledajte, ovde su patke, guske, fazani i tako te stvari. I ja ću sad ovde da izblejim pasiću, odem u selo tamo. Ovde sam sa drugarom i... Poslije ćemo da idemo u selo, tamo gde nam je kuća i tu će malo da zablejmo ono, da se zibamo, upalimo roštiljče, ovo ono. Znate kako to ide, vrate, pivce. Ja ću dobiti copyright 100% od ove muzike, ali to je to. Vidimo se. Sad idemo do... Izašli smo iz ovog kao bara i idemo do naše kuće, tako da vidimo se kad stignemo tamo. Tamo ćemo malo da radimo, da kosimo travu, ovo ono. Uglavnom vidjet ćete, možda i nećemo, zavisi kolika je trava, nešto će da radimo u stvari. Pa se vidimo kad dođemo do naše kuće, tako da veliki pozdrav. Evo ga ljudi, stigli smo. Ovdje smo ostavili bajs. Šta sam teo da kažem? Da vam pokažem kako izgleda to
ta kuća naša, ova ovde. Tu sam ja kao dete dolazio i igrao sam se. Sad ću sada pokažem, vidite kako, sad ćete vidite ovamo ovaj deo. Tamo ima još prolaz za njivu, to ću da pokažem. Evo vidite kako ovo ovde izgleda. Vidite, tako. Ovde su vrata za ovu drugu sobu, ali to ćete posle da vidite. Dobro. Ovde se nalazi ono za struju, ovo to znate već. Sad ću da vam pokažem ovamo iza šta se nalazi. Evo sad ću da vidite. Dobro, ovde malo zaraslo. Ali evo gledajte, u principu ovde je voda. Ovde su kolica, ovde je bilo za piliće. To je sve bilo povezano, sad ću da vam pokažem. Ovde se ulazi, tu je za piliće, a ovde, sad ću da vidimo šta je ovde. Ovde je WC, dobro. Ovo davno nisam bio ovde, pa je ovako zapušteno. Ali dobro, sad ćemo to polako da sredimo, a ovde je ulaz za u kuću. To je drugi ulaz. Dobro, to je to. Onda, idemo ovamo, ovde. Evo, ovde, tu je šupa. To je u principu to. Mi ćemo da usisavamo ovo, da čistimo. Nešto će da radimo, ja ću to da snim. Sve sam se oznojio. U stvari, tako ovako izgleda dvorište. Veliko, nije loše. Inače ovde živi moj ujak. Vidite kako to izgleda. Ali dobro. Sada ćemo ući u kuću da vidimo kako to izgleda. Ovde moj drugar Nemanja. Evo, ovde se nalaze neke moje igračke. Kao što vidite, ovde je Pikachu, neka kolca. Ovo ne znam ni ja šta je ovo. Ovde je dobra ikona, ovde su neke mini igračke. Ovde upaljač, svašta nešto se nalazi. Dobro, u principu to je to. Vidite ovo. Da, da, da. Sada će da pokažem ovaj drugi deo. Beži, beži, beži. Sad sam znao. Evo ga. Dobro. Ovde se nalazi krevet, kao što vidite. Ovde je ormar. Ovde je televizor. Ćuti, Nemanja, bre. Ovde su upravljači, dobro, ovo je još sad kao u pripremi, inače to će da doteramo. Ovde se nalazi šporet, ovde drugi krevet, a ovo su moja baba i deda. Da, tačnije pradeda i prababa. Dobro, dobro, ovde su isto neke slike starih. Ovo je ovde moja tetka, teča. Ovde isto tetka, teča. I tu ima još slika, ovde je neka starija vetrina. Inače, u principu, to su sve stari delovi. E, evo ga taj drugi deo sobe, što sam vam rekao da se ovde ulazi drugi deo kuće. Tu su ta vrata. Znači, tu kad se izađe, izlazi malo iz kuće i idemo ovamo. Evo, vidite ovo. Ovde je šir. Kao što rekao, hodi još jedan krevet. Ovamo je, ovamo su vrata za napolje, za ono gde smo ušli u kuću, ovamo. Ovde je sto, par vetrina. Da, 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 ovde se nalazi kao neka vetrina, nije vetrinica, nego kao neke palice gde možda se stave stvari, ovde su neke džidže-midže. Ovde je isto neka vitrinica, ovde su radne čizme, ovde je sudopera koja ne radi, ali postepeno ćemo da
sredimo ovu kuću. Ovde su vrata za kad sam vam rekao, kad smo bili ono za piliće, da sam vam pokazao da za piliće, pa ona vrata zelena, to su ta vrata, znači tu se ulazi u kuću kad sam rekao. I ovde su prozori. Da, u principu to je to. Mi ćemo da se bacimo na paso, pa tako da dalje, dobro, ovde ima isto prozor ako niste videli. Ovde je ovaj, kako se zove, frižider. Kupili smo neke energetske sokove, ono. Ovde je šparet, da, sve sam to u principu rekao. Ovde su to naše stvari. Ovde ima još neke slike. Vetrina. Da, u principu to je to. Televizor, da, dobit ću copyright 100%, ali nema veze i vidimo se kad se bacimo na pasu. Ljudave, mrzi nas da razimo, umorani smo, usisali smo par stvari i dalje nas mrzi i sad će spavamo i idemo pasu biciklom da se jebavamo do Morave i nazad i da ranimo tako to par stvari i idemo kući, a kad dođem kući ću da izeditujem ovaj klip, ću spavam prvo pa ću izeditujem klip da stvari i to bi bilo to, što dobra muzika, idemo ludnici, sad ćemo mi da uživamo, će napravimo parati a? Dobra pesma, dobra, to ja sam lično birao, ali tako Nemanja? Tako je, sve je tako. Tako da se vidimo. Pa se možda snimim kako vozim biciklo, kako idem da vozim biciklo. Sad je dobro kako bilo. Ovo je sat vremena, radili smo sat vremena, sad sam se znao, sad smo napravili pauzu. Znači svud paučinu smo očistili. I na kraj se pregraja usisivač, tako da sad ćemo pravimo pauzu. Da, inače bi radili. Ali ovako šteta, pošto usisivač ne radi ništa da rada. Jel tako, tako? Tako je. I vidimo se. Ljudi, blejmo ovde na kravu, jau, jau. Inače, ovo je ovo mesto gde sam se popao. Do sad sam radio, kosio sam travu, mislim ono oko kuće, kao na primjer ove ovde stvari i tako tu. Ali naravno, ajde sad će da istražimo celo ovo područje, samo ja da se očisti. Opa. Znači ovde, ovo je tavan od kuće. To je susedno dvorište. Sad smo na šupi. Nadam se da je lep pogled. Lepo, lepo. Lepo. I ovamo lepo sve, sve lepo. Sve lepo. Sve, sve, sve. Sve. Vidite kakav pogled. Dobro. Ujebim ti za malo padnem, leba ti poljubim. Što da padnem, ne bi mi imalo u tri komada. Sad ćemo ovako lepo blejmo. Toplo, sunce bije, zajebalo sve koliko bije sunce. Ovde možda da gledamo. Šta je ovo? Ora. Je tako? Jabok, isto drvo ko ora, šalim se. Ano ga tamo ora. Dobro.
Ljudi. Ljudima negdje, brate, 8 sati, možda i 9. Ovdje smo pripremili da ražemo. Ova drugarica je tu. Sad smo čistili. Ovo smo ovako sve spremili. Stavili smo ovdje bicikle. Ovo smo zatvarili. Počinje kiša, tako da... Evo ti metla. Burezingi. Tako da, to bi bilo to. Mi ćemo verovatno ovdje prespavati ako stane kiša, onda ćemo... Da zatvorim vrata? Ne, vrata, tamo luftijacija, što se kaže. Sad smo jeli, popili sok i sad je vreme, vrate, da se odmaramo. I to bi bilo to. Ne znam da li ovdje da odjavim klip, pošto neće ništa da bude od vožnje bicikle. Ovdje ćemo, da, grad će da pašne. I vidimo se u nekom narednom klipu. Ostavite like, share, subscribe. I komentar, bacite komentar ako vam se svidio. I vidimo se u nekom narednom klipu. Aj, čao. Ljudi, nestala struja, ali dobro, vidi se od napolje svjetlost, tako da opet može da funkcioniše. Imam ja svog ovdje pomoćnika iz režije koji radi sa rasvetom i tom tehnologijom. On se razume u to. Dobro je. Tako je, da, 500 evra plata ovaj mjesec, samo tako nastavi, tako je. Hvala. Nema na čemu, brate. Nestala struja, batice, gledaj ovo, ništa. Kod mene, brate. Ali kod našeg režisera ima sve. I tako, ljudi. Što bi rekao, kako se zvaš onaj, Radašin. I tako. Vidimo se, pojedu se.